Godine uzleta je naziv nove koncepcije rada u predškolskim ustanovama koji prema planu Ministarstva prosvete trebaju da u svoje programe implementiraju predškolske ustanove u 2021. godini. Predškolska ustanova Novi Sad je najveća ustanova u Srbiji i ona je u pilot projektu već 4 godine unazad, a drugu godinu realizuju taj svoj program u svojoj ustanovi. Nove osnove podrazumevaju i umrežavanje predškolskih ustanova u širem smislu. Mi smo predškolska ustanova koja ima svoj projekat na igračku, manuelno napravljena igračka ili didaktičko sredstvo u radu sa najmlađima. Imamo već dugogodišnju saradnju kroz taj oblik, kroz to druženje, i samo smo napravili sada ovakav plan, koncepciju. Mi smo imali želju da to poslušamo, oni su imali želju da nam prezentuju sa čim se oni susreću kada je i fizička sredina u pitanju i kada je osmišljavanje zapravo po tim kutkovima i čitav ambijentalni prostor ustanove, odnosno objekta, mora biti u funkciji dece. U predškolskom uzrastu deca uče istraživajući i u tom dobu ona su prepuna energije koju je potrebno pravilno usmeravati. Mi smo predškolska ustanova koja ima jako želju da nekako ide i korak napred, i obzirom da naredne godine krećemo u realizaciju ovakvog oblika rada, mi smo sa fizičkom sredinom uveliko krenuli u sva tri objekta. Sada je tu i vaspitno osoblje. Imamo realizaciju 2 dana od strane kolega iz Novog Sada, 4 predavanja u 4 termina, zapravo da ispoštujemo sve epidemiološke mere. A s druge strane se ovde i vidi partnerski odnos između lokalne samouprave i nas, obzirom da roditelji ne ulaze u naše vrtiće. Hteli smo, o svemu smo promišljali, da nam ni gosti ne dolaze, i zbog toga smo danas i juče u prostorijama Skupštine opštine. Predškolska ustanova Olga Jovičić-Rita je u proteklom periodu unela niz inventivnosti u svoje programe rada sa decom, a jedna je od prvi koja je praktično ušla u partnerstvo sa dečijom ustanovom iz Novog Sada. Ovo je projekat koji je pilot projekat u okviru naše ustanove Radosne detinjstvo iz Novog Sada. To je projekat koji će se proširiti, ja sam sigurno, po cijeloj Srbiji vrlo brzo. Mi smo pioniri i došli smo da podelimo naše iskustva sa vašim koleginicama iz Požege. U suštini mi smo došli ovde da prezentujemo ono što mi trenutno radimo. Ušli smo pre nekih 3,5 godine u te nove osnove, no Republika je donela zakon po kome će se predškolsko vaspitanje zasnivati na tim nekim novim osnovama, i mi svi sada ulazimo postepeno u zavisnosti koje opštine, gradovi pre ili kasnije svi ćemo morati da uđemo. Mi smo ovde došli da zajedno sa našim kolegama iz Požege podelimo naše iskustva na jednoj horizontalnoj evaluaciji, gde smo jako lepo dočekani i prenosimo svoja znanja, i oni su veoma motivisani i spremni da prihvate nova znanja i naše iskustva i da ih kasnije, nadamo se, implementiraju u svoj rad. Projekat je divan, ukratko da vam kažem. Njegova lepota i kvalitet jeste u tome što se tim projektom podupire duh zajednice. Ono što smo do sada radili kroz neke druge oblike i metode rada, sada radimo mnogo neposrednije. Roditelji su nam više uključeni u sam proces rada. Ne samo da su uključeni, oni su aktivni učesnici koji dele sva svoja iskustva i znanja zajedno sa svima, sa svojom decom. Prvenstveno, deca donose informacije iz svoje kuće koje dele sa nama, vaspitačima. Vaspitači tu dobijaju jednu vrlo zahtevnu i odgovornu ulogu, prvenstveno kao koordinatori u komunikaciji među svim tim prisutnim i decom i roditeljima, kao i jednu veliku ulogu u podupiranju osjećanja koje imamo pri svemu tome. Pa do saradnje je došlo jer koleginica iz naše predškolske ustanove sarađuje sa direktoricom. Mislim da su se dogovorile oko ovih susreta i da smo negde imali informaciju da
ste jako dobri domaćini i rado prihvatili poziv vašeg direktora, direktorke i ljudi koji su nas ovde jako lepo dočekali. Predškolska ustanova Radosno detinjstvo iz Novog Sada je najveća predškolska ustanova u našoj zemlji koja već 4 godine radi pilot projekat Ministarstva obrazovanja i prosvete. Ostvareni kontakti naše dve ustanove govore da programi rada sa predškolskom decom u požeškim dečijim vrtićima prate savremene trendove, čime se pokazuje da i naša predškolska ustanova svojim kvalitetnim radom svrstana među najuspešnije u zemlji.